situacija je takva, ne možemo da promenimo, mi radimo na način na koji smo radili do sada, imamo najviše ambicije, probat ćemo da dobijemo sve što može. Normalno, Borac je ekipa protiv koje igramo već, ne znam, peta utakmica ove sezone i sa one dve prijateljske, kup i tako, baš se poznajemo. Oni imaju, kako kažem, par poraza u ovoj super ili play-off, kako god se zove, ali je porazi na jedan poen na od ekipa koje su realno jače. Ono o čemu smo govorili da je naša grupa ova bila puno jača, da je Čačak i Spartak i mi i Palanka, tako da stanje na tabeli prema njima realno nije realno, ali je tako kako je, mi ćemo se potruditi da odigramo kvalitetnu utakmicu. Ekipa za respekt sa puno kvalitetnih igrača, ali šta je tu, mi ćemo dati sve o sebe. Biće jako teško, ali pogotovo znate da vam Đorđević ne igra već od one utakmice. Ali ćemo dati sve od sebe, ekipa dobro radi, spremni. Očekujemo lepo veče subotnje i happy end na kraju.